Kada sam otišla u Peking, moj jedini kontakt bila je Nina Uljarević, arhitekta. Sa njome je upoznao Milan Grujić. Tada je ona radila na ovome mostu kod Borče. I kada je otišla u Peking, ja sam je rekla da me odvede na zanimljiva mesta. I tako sam došla do ovog mesta koje ste sada videli. I onda, naravno, žela sam da upoznam i još neke naše ljude koji sada rade i žive u Pekingu. I jesam. Došla sam 2004. godine, dok sam bila na studijama kineskog. Svidelo mi se, ostala sam. Ja mislim da najviše mi privukla energija grada i Kineza koji su uvek nasmejani i veseli. Radim trenutno sa decom u jednom Montessori vrtiću i to je to. Nije baš sve tako nasmejano, je stalno i zanimljivo. Peking zna da bude prilično surov nekad, naročito zimi, ali meni što se sviđa to je energija i što u ovom gradu apsolutno možete sve da nađete. Znači svaku moguću aktivnost, svaku mogu nacionalnost, znači upoznao sam i kao i svi mi ovde ljude iz svih delova sveta koji se bave različitim profesijama, što je meni najzanimljivije. Ono što je jako privlačno za ljude sa Balkana, to je da ovde prilično lako naći zaposlenje. I meni je za sad isplatilo sve ono što sam naučio u životu, to mi se isplatilo. Za sad radim dva posla, oba su mi iz struke. Pored toga jurim i treću neku aktivnost, to je da osnovim svoju mini firmu za proizvodnju nameštaja, što ovde je neverovatno lako, što meni u Bosni nije nimalo bilo lako. Tako da, eto, to je ono što me privlače ovde i da ostavim neko vrijeme. Ovde jeste jako lako doći do posla, s druge strane nije toliko lako naći dobar posao. Ja imam tu sreću da radim za jednu špansku kompaniju. Za sada moj plan nije da se vratim, to će se možda promeniti. Za sada je moj plan da napredujem. Mi smo bračni par, došli smo u Kinu pre godinu dana. I s obzirom da smo u vrlo dobroj internacionalnoj školi, možemo i karijeru da izgradimo ovde bez problema. Znači, Kinezi su vrlo profesionalni, poštuju profesiju, poštuju radno vreme. Dakle, od 8 do 5, sve što se tiče posla, tu smo. Kad otkuca 5.00, niti mi naše kolege možda dobijamo na telefon, niti neko nas zove, niti bilo šta. Znači, zna se. Od tada do tada se radi. Sve ostalo, to je vaše privatno slobodno vreme, bez problema ikada. Što se Kineza tiče, oni imaju dve vrste odnosa prema bilo kom. Ili vam je vrlo dobar prijatelj, ili jednostavno ne razgovara s vama i on će to vrlo otvoreno da vam kaže. Dakle, on nema problema da dođe i da kaže ti se meni ne sviđaš, ja s tobom neću da pričam, doviđenja prijatno. Ili, ukoliko je prijatelj, 24/7, šta god treba, on je tu za tebe, bez problema. Generalno ovde život i nije toliko skup. Sa našim platama mi možemo sasvim pristojno da živimo. Šta više, mnogo postaje nakon svih troškova, nakon što je sve izmireno. U proseku za 4 meseca struja ovde košta oko 3.000 dinara, 3.500 dinara. Tako nešto. Tako da generalno mi smo zadovoljni životom ovde. Nama je jako lepo ovde i nećemo se uskoro vraćati. Najbolje rekao zadovoljni, rekao bi prezadovoljni. Da, može i tako da se kaže. Hello, hello. Everything okay? Everything good? Rođendansko slavlje. Slavlje. Happy birthday. I'm the manager here and the partner here, yeah. Please. Anyway, so everybody for Serbia. Hey! Zajedno s kineskim partnerima želimo da investiramo u Srbiju. Želimo da investiramo da otvorimo zaista vrhunsku vinariju i proizvodimo vrhunska bela vina, koja sjajno naravno idu uz ostrige, i samim tim da uvozimo u Kinu i predstavimo kineskom tržištu. Smatram da srpska vina imaju zaista izvanrednu vrednost. Da li je istina da je ovde jako, jako opasno napraviti prekršaj, da su rigorozne kazne za prekršaje? O da. Što se tiče viza, problema sa vizama, jako su česti u Pekingu, naročito kao prestonici, vode računa o tome.
tako da je moja prijateljica francuskinja prosto imala problem sa vizom, nije izašla nakon određenog perioda kad je trebala da napusti zemlju svojom krivicom, nije znala da pročita vizu i uhapsili su je, bila je u zatvoru 2 nedelje i onda je deportovana u Francusku.